Super, evo baš kažem sebi u bradu i svom gostu. Super, to je ogromni su uspesi Zvezde, posljednja utakmica Voždovca, a u nastavku sigurno ove nedelje i negde za vikend i nastavak Superlige. E sada, moj dragi gost je naravno i sportski gost i čovjek koji mnogo radi na edukaciji omladine i dece. To je Aleksandar Aničić iz Sokolskog društva. Aleksandre, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, uz sokolski pozdrav. Zdravo. Zdravo. I mnogo mi je drago da se ponovo družimo. Mi smo se videli u snimanju nekih priloga, ima tome možda i 2 godine. Dugo je vremena prošlo, ali naravno bili ste gost ovdje i kod mojih dragih koleginica. I veoma je bitno za decu, Aleksandre, da se bave sportom. Veoma je bitno da se na adekvatan način nekako vratimo tim dobrim stvarima, vratimo načinu na koji smo mi odrastali, a opet odrastali smo bez tih puno elektronskih i električnih uređaja. I baš sam imala priliku često, mada se trudim da što manje čitam te Viber grupe školske, gde roditelji treba mobilni telefon, ne treba mobilni telefon. Ja baš kažem juče ovako i reći ću javno, ja da sam neki zakon, ja bi skroz ukinula mobilne telefone, to ne treba našoj deci, sigurno ne do 7. i 8. razreda. Ako smo mi mogli da idemo i da čekamo naše roditelje do 4-5 sati da dođu sa posle, radili domaći, nema tu šta da se puno dalje priča. Kako je vaše mišljenje generalno? Evo, moramo da kažemo i da imali smo jednu jako tragičnu situaciju u zemlji vezano za ovo što nam se dogodilo i poprilično sada, evo ja i kao roditelj kažem, ima tu mnogo roditeljske krivice. Da, ova tragedija koja se dogodila je zaista neočekivana i potresla je sve nas kao roditelje, kao ljude pre svega, i sada kada treba da nastavimo dalje, potrebno je, kao što ste rekli, sa decom više raditi, razgovarati pre svega, pružati im puno pažnje, ljubavi i uključivati u pozitivne i dobre aktivnosti. Neke od tih aktivnosti, pored kulturnih aktivnosti, su svakako i sportske, a i rekreativne aktivnosti. Upravo govoreći o sportu, ljude ponekad može i da odbije ta pomisao da li će uspeti u sportu, pa to nije toliko važno. Važno je da se bave sportom, da se bave zapravo, da krenu od ideje, da se rekreiraju, pa onda ako pokažu talenac... A ta želja nekako uz bavljenje sportom sama dođe, evo ja znam po sebi, već kada se takmičite, bilo da je pojedinačni ili kolektivni sport, taj kolektiv se stalno tera da se dokažete u pozitivnom smislu, da budete najbolja verzija sebe. Tako je, to postaje od radnih i vrednih i talentovanih, će se već prepoznati za buduća eventualna takmičenja i postizanje rezultata, ali je također važno da se ljudi od malih nogu, znači od dece i odrasli, također svi bavimo masovno rekreacijom, dakle da svi izađemo na neku vrstu rekreacije. Da li je to u sportskim klubovima, rekreativnim klubovima, da li je to neka aktivnost na otvorenim terenima kojih sada ima sve više, svako se može pronaći tu i početi da se bavi rekreacijom i sportom, jer to je jedno okruženje, kao što ste rekli, veoma pozitivno, veoma zdravo, kako fizički, tako i psihički. A i grad i gradske uprave i gradske opštine mnogo polažu u izgradnju novih parkića za decu, koji su često oni aktivni parkići koje smo mogli, ja sam dosta i proputovala pa sam imala priliku to da vidim nekako i u Evropi i u svetu. Sada Beograd je, da kažem, jedna evropska metropola koja ima to, pa nije potrebno puno novca roditeljima vikendom da izdvoje. Svako sigurno u svom kraju ima neki lep parkić, pa neka šetnja malo i neka zdrava užina na otvorenom, uvek je dobra za dete, ide lepo vreme. Evo da kažemo, šta nam Sokolsko društvo donosi sada, šta je najnovije, šta vi nudite? Evo ja imam najnoviji primerak, odnosno ne, nije najnoviji, ali je jedan, da kažem, dobar časopis, Oko Sokolovo, Budi Soko, Širi Sokolstvo, Poleti sivi sokole. Evo, mogu gledalci to malo i da pogledaju, da pokažemo. Jednostavno, samo da vidim gde ću da pokažem.
da ne pogrešim malo, evo to ovako izgleda. Šta vi nudite to novo? Ja sam bila kod vas i pričali smo mnogo o tim stvarima, o novitetima. Šta sada ima novo i šta ste to pripremili? Da, od programa, kao što ste pomenuli, da grad Beograd dosta pomaže u razvoju sportskih aktivnosti, također i lokalne samouprave po opštinama, svi raspisuju tendere, odnosno konkurse za učešće u raznim projektima, tako i Sokolsko društvo učestvuje kod gradske opštine Savski Venac sa godišnjim programom za plesne programe, zatim kod gradske opštine Čukarice, kod gradske opštine Barajevo. Upravo ćemo uskoro sprovesti jedan program za decu na teritoriji gradske opštine Barajevo koji je otpočeo prošle godine, gde će se deca upoznati sa modernim plesovima. A u samom Sokolskom društvu u Beogradu deca se mogu priključiti, govorimo sada o toj mlađoj populaciji, najpre gimnastici koja vrlo uspešno radi kod nas u društvu, od rekreativnih grupa do takmičarskog nivoa. I koje možemo reći da je dobra gimnastika uz atletiku najbolja osnova za razvoj i za mnogi sportove, pa čak i za fudbal. I ne mora gimnastika da bude samo za devojčice, tu mogu i dečaci veoma lepo da vežbaju i da se razvijaju. I pogotovo što smo sada uveli skokove sa tramboline, sa male tramboline, velike tramboline, i možemo reći da smo pioniri u formiranju te sekcije koja će uskoro postati olimpijska disciplina, odnosno naši takmičari će moći da se takmiče na olimpijskim borilištima ukoliko ostvore dobre plasmane. Da, kakva je ponuda u smislu toga, evo recimo gimnastike za neke bake, deke, roditelje koji nas gledaju sada u ovim časovima kada se spremaju za posao, u kojim terminima imate gimnastiku, da li roditelji to mogu da pokriju vezano za njihove obaveze na poslu, da li je to možda vikendom kada smo, eto da kažem, neki od nas rade vikendom, ali većina ljudi, da kažemo, koja radi ovako, da kažem, normalno radno vreme, oni su slobodni vikend. Sportske aktivnosti se uglavnom odvijaju u večernjim satima, odnosno to su termini koji su najpogodniji za realizaciju programa, pa tako u gradskom centru Stari Div, gde je naše matično mesto za odvijanje većine sportskih aktivnosti i rekreativnih, a i kulturnih, jer pomenut ćemo da tu imamo i baletsku sekciju koja uspešno radi u gradskom centru. Tako da ti termini su dostupni, uvek neko može da dovede decu, roditelji takođe. U velikim centrima kao što je Stari Div, roditeljima je dostupan je kutak da sačekaju svoju decu. Za roditelje, da, i to je u srcu Vračara, da kažemo, svima je nekako na 10 minuta bilo koji deo grada da gledamo kad nema gužve. Zgodno je doći, a i napomenuo bi da u jednom delu je parking besplatan posle 17 časova. Eto. Tako da divno. Mislim, ne znam koliko razloga je, a puno je razloga da se bavimo sportom. Da kažemo, koje bi još sportove istakli, šta je to nekako najbolje za razvoj dece? Ja sam rekla od ovoga, ali evo i balet je jako zanimljiva stvar i za devojčice pre svega, isto za razvijanje i tela i duha. Evo, utisci sa jedne nedavne konferencije o sportu na kojoj sam prisustvovao, ugledni profesori su isticali pre svega igru. Da, bilo koja vrsta igre koja kasnije vodi ka određenoj aktivnosti. Pa recimo to može biti u bilo kom sportu, se može sprovesti deo igre, ali konkretno kod nas, s obzirom da smo pomenuli ove tri aktivnosti koje dominiraju u Beogradskom sokolskom društvu, gimnastika, balet sa ritmičkim elementima i ples, to su aktivnosti koje deca rado prihvataju. To se može uočiti i na sportskim kampovima koje organizuje sam gradski centar Stari Div, dva puta godišnje i tokom zimskog i letnjeg raspusta. Evo, uskoro će i letnji raspust. Divno. Koji će biti kamp ovo? Možemo da najavimo taj letnji. Deca mogu da tu posete, odnosno kada posete kamp, oni imaju u jednom danu tri različite aktivnosti. Primećujem da ih ples veoma raduje i rado prihvataju. Na nekoj anketi kada kasnije oni svoje utiske izlažu, primetno je da im je to jedna od zanimljivih aktivnosti i rado se odazivaju na to. Posebno devojčice,
dečaci možda malo pružaju otpor na početku, ali se priključe. Taman tu da upoznaju i neku devojčicu, pa se tu možda rodi i neka simpatija. Pa to je sve druženje, to je sve lepo. Jer deca kada provedu vreme uz kompjuter, otuđe se, a kompjuter vrlo brzo, da kažemo, stvara jednu veliku zavisnost, to moramo da apelujemo na roditelje i na bake i na deke. Oni misle, to je sve igra, to je sve... Nije život kompjuterska igra. Jeste, potroši se vreme veliko. Jeste, život je veoma kratak, veoma lep. Uz sport i igre rađaju se nove ljubavi, a uz kompjuter rađa se zavisnost od koje se jako teško deca posle mogu odvojiti. I uz tu zavisnost rađaju se i mnoga oboljenja, naravno, jer to je konstantno sedenje. Hajde da najavimo za kraj taj kamp, gde će ove godine deca imati priliku? Uvijek je u gradskom centru Stari Div, da. I kada počne školski raspust, deca se prijavljuju već po nekoj ustaljenoj metodi, ali već će to marketing Starog Difa objaviti na vreme. Znam da će biti tih aktivnosti koje sam pomenuo, pored košarke, fudbala, borilačkih sportova, plesa. Renovira se bazen, sad ne znam da li će on biti u funkciji, ali tako da bude jako lep i interesantan taj kamp. Divno, nama je ostalo samo za kraj da pozovemo gledaoce, da posete Stari Div i da dođu u Sokolsko društvo, da se jave, sigurno imate i web prezentaciju neku. Tako je, Sokolski savez Srbije, Sokolski savez Beograda, tu se mogu dobiti sve informacije, tu su i kontakti, a sada je to dostupno svima. Pa mogu da pogledaju. Divno. Hvala vam puno, Aleksandre, što ste bili naš gost u Radnom jutru. Dragi moji, evo pričali smo malo i o temama, naravno koje vas interesuje, vezane su za sport, vezane su za ideju. Evo, gde možete vašu decu da vodite i kako možete vašu decu da organizujete u nekom periodu kada nisu u školi, kada su slobodni. Sada gledamo novi pregled vesti.